Mi moramo ćutati, kako? Ajde da arlučemo, da skačemo, da zapevamo, da vrištimo. Jel vajda, nije vajda. A ako budemo se bunili, ne znam čemu to vodi, isto. Ranije smo mogli za 1000 dinara ipak nešto da kupimo, a sad 1000 kao 100 dinara, nema vrednost uopšte. To je algoritam, kao Bitcoin se osjećam, znači kad treba mi ću prodati, tako da nalazim se šta da radim. Od čega i kako živimo? Da li se život prosečnog građanina poslednjim, a i najavljenim poskupljenjima svodi na golo preživljavanje? Ima li još prostora za pristojan život i šta je uopšte granica siromaštva izvan onoga što postavi zvanična statistika? Da li je ikad bio veći jaz između onih koji imaju i onih koji nemaju? I kako razumeti logiku siromaštva? Ovo je Život u ringu, a moji gosti su Radojka Nikolić. Dobrodošli, hvala vam što ste sa nama. I Zoran Stiljković, profesor, dobrodošli. Hvala što ste se odazvali pozivu Insider televizije. Radojka, krenula bih ovaj razgovor od vas. Neću vas pitati kolika su vam primanja, ali da li ste računali šta ste za isti novac mogli da kupite prošle godine u ovo vreme i danas i da platite? Pa dobro, to je potpuno jasno da ne možete da kupite istu količinu namirnica ako govorimo o prehrambenim namirnicama. Obično se po tim podrazumeva jer i jeste inflacija u oblasti prehrambene robe najveća baš u ovom periodu koji ste pomenuli. I vi sada ako pogledate taj jednogodišnji period, na primer septembar, koliko imamo ove podatke, vi ćete videti da je prehrambena roba, voće, povrće, meso, kafa, ulje i ostalo sve otišlo u cene su otišle u prosečene statističke između 25 do 50%. Dakle, to je statistika koja je na opštem nivou i koja meri različite grupe proizvoda, ali svako od nas, ovo što ste pitali, ima svoju ličnu statistiku kroz lične potrebe koje kupuje i sve zavisi koje su vam se namirnice ili proizvodi našli u tome što vi najčešće kupujete. Pa onda, ako je to ulje, ulje je koštalo 110 dinara, sada je 200 dinara, vidite da je to gotovo 100% poskupljenje. I tako dalje, ja kupujem, na primjer, neki žuti šećer koji je koštao 79 dinara, a sada košta 270, pa tu sad vidite da je to 150%. Tako da je, u svakom slučaju, mislim da je svako od građana, bez obzira na kombinaciju namirnica koje koristi, osetio značajan pad kupovne moći u svojoj potrošačkoj korpi. Vi ste muškarac, ne znam da li odlazite u prodavnicu svakodnevne nabavke. Kako se vi sad nalazite sa ovim najnovim? Pa da vam kažem ovako, jednostavno je činjenica da su cene porasle, da imamo ovu inflaciju na godišnjem nivou u kome koleginica Nikolić govori, ali je ono što je sa stanovišta nekakve socijalne pravičnosti važno reći da to nejednako pogađa različite slojeve stanovništva i da najviše pogađa ovu elementarnu potrošnju koju ne možete izbeći ni na koji način, nikakvim alternativama kad vam sve namirnice proskupljuju i da vam je daleko veći procenat, gotovo do trećine su porasle cene koje su takozvanom neizbežnoj toj korpi, odnosi se na hranu, na prevoz, na svakodnevne potrepštine i zaočekivati je sada sa ovom energetskom krizom i da porastu cene komunalija koje su isto značajna stavka. Tako da kažete, to je moć statistike, kad kažete da je inflacija 12 ili 13%, onda je za ove donje socijalne slojeve ona daleko veća. I to je ova nevolja i kao neka vrsta uvoda u ovu temu koja se bavi siromaštvom i nejednakošću. Meni je interesantno ovo u vašem početnom pitanju pristojan život.
šta znači pristojan život. To nije minimalna potrošačka korpa, to nije ni prosječna potrošačka korpa i prosječna plata. Vi imate ova istraživanja u regionu plate takozvane za život koja pokazuje da je za preživljavanje naše već prosječne, tek je tročlane porodice, neophodno nekih 114-115 hiljada dinara. Ako biste u to uveli da pristojan život podrazumeva da jednomesečno odete negde na vikend, da izađete dva puta bilo kud i da imate neke troškove za obrazovanje, za kulturu, da to ankete pokazuju, kad razgovarate sa ljudima, nije više ispod 2000 evra. Da li to znači dve plate od 1000 evra? Pričat ćemo o tome i negde ideja. Ne treba da stigmatizujemo i govorimo samo o tih 10% u apsolutnom siromaštvu. Mm-hmm. Treba da govorimo, po mojoj proceni, o 3/4 građana i građanke Srbije. Da. Koji imaju nevolje sa pristojnim životom. Ja kad sam malo pre rekla, vi ste muškarac, a da li idete u prodavnicu, naravno da nisam mislila na to da muškarac ne treba da ide u prodavnicu, nego da to je još uvek... Stišom okolnosti ide. Da, što još uvek ređe u Srbiji se dešava. A recite vi, kad odete u prodavnicu, da li sad u ovim najnovim poskupljenjima ste se nečega odrekli, uzeli nešto i rekli, a ipak mi ovo ne treba sad? Ili još uvek uspevate da kupite sve pošto ste krenuli? Ne, zato što sad već igram igre neuživanja u kupovini, nego limitiranja novca koji stavim u džep. Mm-hmm. Tako da ne dolazim u ta iskušenja, ali ajde da kažemo, ja pripadam ipak ovoj kategoriji svojim i prihodima i statusom koja još uvek može sa ovog nivoa relativno pristojno da živi, ali ne može da te zauriše, ne može da štedi, ne može da kupuje nekretnine nove. To je Srbija u malom. Da. Radojka, evo. Negde smo na početku mapirali. Ja ne želim vas dvoje uopšte negde da mapiram, ali vas pitam prosto, da li ste se odrekli nečega sad u poslednje vreme kad uđete u prodavnicu, da li za taj smeđi šećer kažete neću te uzeti ili kažete uzeti te, ali nešto drugo neću? Ne, ja zaista nisam u toj situaciji, kao što kaže i profesor, nisam u prilici da moram nečega da se odreknem ako govorimo o tome da nečega morate da se ličite. Mene više iritira situacija da je nešto poskupelo nenormalno, što bi obični ljudi rekli, da nema opravdanja za toliko poskupljenje. Jer zaista nema opravdanja. I ja onda iz revolta izbegnem da kupim neki proizvod, zato što zaista je jedna vrsta bezobrazluka ili sa strane proizvođača ili sa strane trgovca, jer vi tu ne znate kolika je marža, da li je odlučio da zaradi trgovac ili je odlučio da zaradi proizvođač više, pa je proizvođač podigao cenu. Kod nas postoji i taj problem. Da je stvorio nestašicu. I da se stvori nestašice i razne druge kalkulacije. Kod nas postoji taj problem da vi ne možete da izvučete tačno nikada dobijete od proizvođača strukturu cene. Da vi vidite šta je u toj ceni novac koji daje zaposlenima kao platu, šta su troškovi sirovine koje on proizvodi, šta su troškovi države ili ostalo. Mi smo pokušavali u novinarstvu godinama ranije da dobijemo strukturu cene svakog proizvoda. I to je gotovo nemoguće. Ili vam daju neku strukturu za koju se posle ispostavi da nije tačna. Zašto su te cene toliko visoke i zašto tu može da postoji kombinacija da vi ne znate šta je hteo proizvođač, a šta trgovac, zbog toga što proizvodi kod nas po definiciji moraju da budu niži iz najmanje dva razloga. A jedno je što imamo niže plate nego što ima razvijeni deo Evrope i drugo je što niže plaćamo energente nego što plaćaju svi drugi. Bez obzira na svu ovu energetsku krizu, mi i dalje imamo nižu cenu energenata nego što je u susednim državama, pogotovo u državama Evropske unije. Što znači da naši proizvođači koriste. Dakle, ako vi u cenu proizvođača
proizvoda uključite samo ta dva elementa, samo po tom osnovu vi morate da imate nižu cenu od drugih. A to se kod nas ne dešava. I tu je ta igra između trgovaca da vi ne znate koliko je on maržu zapravo zaračunao i proizvođača koji ne znate po kojoj ceni, da li je on koristio baš tu sirovinu koja je skočila 3-4, čija je cena skočila 3-4 puta ili je sirovinu imao na zalihama pa sada koristi za proizvodnju nešto što onda ne mora da znači da treba cenu da podigne toliko. Tako da mene povodom ovog vašeg pitanja više iritiraju ti odnosi i onda nekad iz revolta ne kupujem. Da. Nedavno se na društvenim mrežama pojavio snimak iz marta ove godine u kome predsjednik Vučić čita iz sveske aktuelne cene nekih prehrambenih proizvoda. Mnogi su pomislili da je svežiji i da predsjednik Vučić navodi netačne cene, ali on zapravo u izbornoj kampanji odgovara Stranci slobode i pravde na optužbe da su poskupljenja u Srbiji značajno veća od onih u Evropskoj uniji. Evo da pogledamo kratko neke od cena od pre nešto više od 6 meseci koje je tada predsjednik izdiktirao. Ja sam ovdje doneo, imam i u svoje svesci upisano. Hajde da vidimo ljudi. Oni su danas objavili da kilogram limuna košta 140 dinara. Pustite limun, evo ja sam. Sačekajte, sačekajte. Košta 79,99. Rekli su čvarci 200 gramov, to su objavili zvanično u njihovom ovom mediju. 520 dinara košta 200 grama, košta 169 dinara. Dugotrajno mleko, napisali su litar 165 dinara. Dugotrajno mleko, ako uzmete Megle, je 77 dinara, ako uzmete Imlekovo, do 98 dinara litar. Čuli smo dakle, mleko je u martu od 77 do 98 dinara litar koštalo. Sada je litar od oko 130 dinara pa do oko 200 dinara kad govorimo o mleku proizvedenom u Srbiji. Šta mi, Radojko, možemo sad da zaključimo iz ovoga da za 6 meseci su se faktički cene mleka duplirale? Šta se dešava sa mlekom? Pa nekoliko je razloga. Prvo, cena mleka je u jednom periodu određene vrste mleka i to ovog dugotrajnog bila pod kontrolom države, odnosno zamrznuta. Kad god imate, stavljate cene pod kontrolu, to je dvosekli mač. S jedne strane vi ćete zaštititi deo stanovništva koji, ako tih roba ima dovoljno, da može da kupuje po tim cenama, ali sa druge strane, kad god budete podigli tu granicu, tu branu, a morat ćete jednom da je podignete jer ne može kontrola večno da traje, uvek ćete doživjeti eksploziju cena jer će sada odjedanput svi proizvođači koji su morali da drže tu cenu krenuti da zarađuju proizvođači, trgovci i uopšte ceo taj lanac koji je uključen da dobije više. Treća opasnost u celoj toj priči je sivo tržište koje se uvek javlja kad god je nešto pod zabranom. Javi se da na neke druge načine može da se roba nabavlja i to sve govori da je makoliko bio neophodan taj postupak zamrzavanja cena nepoželjan ili ako ga uvodite, onda morate veoma kratko da ga držite. Znate šta mene interesuje kad pokušavamo da shvatimo ove stvari? U kakvom su odnosu privredni rast, kretanje siromaštva i nejednakosti? Imate situaciju, recimo tipa Kine, ogroman rast, radikalno smanjenje siromaštva i drastično povećavanje nejednakosti. Šta je naša situacija? Podoptimalan rast od 3% u ovih 10-12 godina, koji se jako slavi, tvrdo siromaštvo gotovo četvrtine stanovništva i vrlo rastuće nejednakosti do kojih dolazi. To znači pitanje je ko praktično participira i u nekom rastu kada ga ima i kako se ono raspoređuje. Tako da je ovo pitanje, znači položaja najsiromašnijih koji problem rešavaju što se odriču neke potrošnje ili klasične argumentacije da trče za cenama, recimo egzotično je već kupovati teletinu,
ljudi uglavnom kupuju piletinu, odlaze na pijacu pred vreme kada preprodavci koje tamo uglavnom vidite razbacuju robu i hoće da idu. Znači, te strategije preživljavanja i ovoga što jeste nešto što je za veliki broj ljudi neka vrsta odricanja. Ne odlazite više na vikendicu svaki vikend, idete jednomesečno ili dvomesečno, ako je imate. Ili, recimo, redukujete prostor letovanja ili ovih drugih troškova. To je prvi nivo suzdržavanja srednjeg, odnosno višeg srednjeg sloja, dok su ovi siromašniji svedeni na to. Da ne govorimo o tome kako žive ovi koji žive sa 20, 30, 40 hiljada, što je premijerka trenirala i šta to otprilike znači sa stanovišta frustracije i izolacije u društvu. Mm-hmm. Evo, mi smo zapravo pitali vas kako se dovijate sa najnovijim poskupljenjima, pa da čujemo šta ste nam rekli. Mnogo teško, strašno. Ovo je nenormalno. Dokle idu ove cene, stvarno nije mi jasno. Ranije smo mogli za 1000 dinara ipak nešto da kupimo, a sad 1000 kao 100 dinara, nema vrednost uopšte. Meso i voće i povrće poskupilo je dosta, dosta. Ja radim u inostranstvu, pa mogu nekako to da izdržim finansijski, ovi ostali ljudi, pitanje. Mislim da je zajedno prošlih 2-3 meseca dosta poskupilo. Dnevno gledamo šta je jeftinije. Ne dolazim da kupujem, pošto sam penzioner, mogu da dođem kad hoću. Pa onda dođem kad je jeftinije od 12 na dalje. Nikad sam bio mlad, nije bilo bolje. Znači, svaki put išlo nešto na gore. Te turbulencije u svetu izazivaju reakcije kod nas. Gledam akcije. Ono što treba, treba, moram da kupim, što ne kupim i gotovo. Od prvog do prvog, odnosno od 10. do 10. pokrijem troškove državi, platim što treba. Meni što ostane, potrošim i idem dalje. Uzmem onoliko koliko možem. Ne mora da kupim kilo, kupić pola kila. A tu je algoritam, kao Bitcoin se osjećam. Znači, kad treba mi ću prodati. Tako da, nalazim se šta da radim. Skupo je sve, tako da više nema tu pravila. Kupujem ono što mogu, ono što ne mogu ne kupujem i tako. Čuli smo kako se neki od nas nalaze u poskupljenjima. Veliku pažnju javnosti izazvala je izjava premijerke, vi ste malo pre pomenuli, kada je rekla da bi mogla svega nekoliko dana da izdrži sa minimalcem. Koliko biste vi mogli da izdržite sa 40.000 dinara? Sa 40.000 dinara u porodici čitavi? Da. Pa ne više od nedelju dana, 10 dana, ako to vreme ne plaćam i račune. Tako da je, a znate šta je meni politički kontekst ovoga koji je interesant? Kladim se da su ovo uglavnom glasači vlasti. Ja sam isto pomislila. Koje najteže žive, ali pazite, za neko socijalno opredeljenje, političko opredeljenje, važno je da vi identifikujete ko smo to mi, ko su to oni, i da imate osjećaj ko je kriv za tu situaciju. A zašto Stevo Radojka je rekao da i ona ima osjećaj? Dakle, taj osjećaj da su to sve osjećaj, glasači pa zato što vladajuće stranke. Mislim, oni su potpuno birani metodom slučajnog uzorka koje je hteo da... To je otprilike isti profil ljudi koje kada pitate za koga bi glasali, onda oni kažu da bi glasali za napredu. Zato što imaju osustvo alternative, ako smem da dodam. Osustvo alternative. Niko kao on. Ona spašava... On nam daje, pazite, umjesto da radikalno menjate, reformišete ekonomsku, poresku, socijalnu politiku... Nemojte reći radikalno da upotrebljavate. Kad mislim da je ovo jedna od retkih zemalja koja nema ni traga od progresivnog oporezivanja, koja daje za socijalnu politiku mnogo manje što prosek Evropske unije i koja je ukinula, recimo, dečje ili gotovo ukinula dečje dodatke, a svela sva ova socijalna davanja i aktivnu politiku zapošljavanja na minimum. Ali meni je vrlo interesantno zašto ovo je... Znači, na nekoj anketi koja je slučaj uzorak, vi zaključujete da su... Nemaju alternativu. On im pruža izvesnu sigurnost da će nekako preživeti, sve ih ostalo plaši i postoji taj u igri
promjene pozicije i zaoštravanja, stvaranja nesigurnosti i straha, preživjet ćemo, nikad nam neće biti gore, toplo, hladno. Imate tu logiku da drugi nisu alternativa, da su i drugi krivi. Ako su svi pomalo krivi, niko nije kriv. Da, ali ovi ljudi su samo pričali o tome kako preživljavaju prvo. Nisam ja toliko ulazila u tu političku analizu. Meni je bilo glavno motivišuću u stvari taj model preživljavanja, jer svako od njih kaže da se opredelio da nađe bolje rešenje da preživi. Dakle, ne pokazuje neko nezadovoljstvo koje dolazi sa vrha vlasti, sa vrha države i ostalo. I ta opcija da morate da se snađete u svakoj situaciji, da je uvek tako bilo, je u stvari opcija koja daje snagu vlasti. A imate ono muškarce koji govori o decenijskom trpljanju i naviknutosti. Da, uvek je, kaže, tako juče. Bilo, uvek su bile neke turbulencije. Nije od juče. Dakle, neke romantične 70-te su zaboravili. Hoćete da kažete zapravo da ovde, da između ostalog zaključujete sad za koga glasaju ljudi u anketi koja je juče snimljena na Zemunskoj pijaci, na osnovu toga što, na primjer, u Beogradu nema slika kao što smo videli na početku emisije iz Pariza gde ljudi izlaze na ulice i protestuju protiv poskupljenja. Znate šta, to je toliko, ovo bi bilo veoma pojednostavljeno objašnjenje toga što se dešava u svetu, pogotovo što se dešava u Francuskoj. Zato što je mentalitet, okruženje, atmosfera kod njih i kod nas apsolutno drugačija. Francuzi su tradicionalno, istorijski naviknuti na taj borbeni stav za slobodu i uvek su spremni da se protive. I, osim toga, imaju veoma jake sindikate. To je jedna od država sa veoma jakim sindikatima, pa smo imali onaj protest žutih prsluka koji je trajao 2 godine. Tako da oni ne žele da pristaju na nešto i uvek se bune. Doduše, vi kad pogledate i Francusku, i njihova krvna slika je dosta promenjena migrantima iz drugih zemalja, pogotovo iz njihovih kolonija. Sad je čitav svet je promenio, Nemačka takođe, svi su dolaskom drugih nacija i naroda dosta su se promenili. Ali je teško je porediti to što se dešava u Francuskoj i ovo što se dešava kod nas. Na planu mentaliteta oni eto imaju tu potrebu da iskazuju revolt i to na ulicama i oni bez zazora izlaze. Samo je pitanje koliko će ih izaći i da li će se svi tome odazvati. A kod nas je mentalitet nešto drugačiji. Mi smo, ako sad to istorijski opet pogleda, vi imate tu taj period pod Turcima koji je navikao, to je, jel tako, do početka 20. veka smo mi imali teritorije na jugoistočnom delu Srbije gde i još, koji je još bio pod Turcima, Bora Stanković, Vranje i ovo ostalo. I gde je kao opcija preživljavanja bilo to da se vi saživite sa situacijom i da nekako gledate da se primirite, da će to proći i da iz toga izađete. E to, samo kad uzmete te dve mentalne odrednice. Dobro, vi sad pričate znači, o istoriji, a ja pričam o sadašnjosti. Znači, poskupljenja su u Francuskoj, ljudi izađu na ulice. Poskupljenja su u Srbiji, u Beogradu. Nema ljudi na ulici. Pa ne možete bez ovog uvida o kome koleginica niko ne govorila. Istorijskog konteksta. Oni još uvijek imaju, mada sve slabije, tu kulturu solidarnosti, solidarizma, nepristajanja, prkosa. Ja sam bio svoje vremena u odboru Agencije za borbu protiv korupcije. Šta sam tamo vidio? Da vi imate 30 i nešto hiljada izabranih lica iz političkih institucija od opštine do vrha države, puta recimo 3 ili 4 savjetnika, pomoćnika, to je nekih 100 i kusur hiljada ljudi koji su u klijentelističkoj mreži. Plus dosta masovno, vertikalno silaženje kroz to do ove komunalne policije, nastojnika u zgradama i oni koji su zaposleni, imaju radno mesto, ali nemaju realni posao. To jako drži. To dodatno povećava razlike. To drži ovaj red i stvara neku vrstu pokušaja da se snađete. Ukoliko nemate poverenja u institucije više, a mi nemamo poverenja više ni međusobno, nemamo poverenja
ni u Rusiju, ni u Zapad, ni u političke aktere. U tom slučaju, teško da će neka vrsta protesta građanskih ili sindikalnih moći da reši stvar. Kad se ona desi, a desi se incidentno, recimo, imate istraživanja koje kažu kad 3,5% građana počne aktivno da participira u protestima, nešto se menja. Naša je vlast popuštala i pred manje ljudi. Ali organizovati ljude, morate im reći šta će da usledi. Ako nemate tu vrstu varijante ili vam se stvara osjećaj da nema ozbiljne alternative i da su svi isti i time ste bombardovani kroz, recimo, najjednostavnije rečeno, ako neko ima monopol nad parama, nad poslovima i nad publicitetom, odnosno medijima, zatvorite socijalne mreže i zapustite hiljade botova. Prepokrijete taj prostor. Pitali smo i vas, jesmo li u onom ćuti da ne bude još gore? Pa mi smo u toj fazi već, ja ne, od 90-ih, od bombardovanja i pre toga na ovamo. Svi razmišljamo tako. Ćuti da ne bude gore. Ja mislim da nema boljeg. Gore. Sigurno gore. Ne može bolje da bude. Koliko ko može, tako će se snalazi. Mi moramo ćutati. Kako? Ajde da arlučemo, da skačemo, da zapevamo, da vrištimo. Jel vajda? Nije vajda. A ako budemo se bunili, ne znam čemu to vodi. Isto. Isto. Kako? Kome da kukam? Kom da se bunim? Da li će mi neko izaći u susret i kazati, evo ti 200 evra, kupi cipele, sutra čizmice, kaput, obuci se. Ne može. Neće mi dati niko. Znači, radi, ćuti, trpi, gutaj, a dokle ne zna. Navikli smo, bilo je i gore, nema vajde, ćuti, gutaj. Je li to to o čemu smo pričali? To je i... Nije to, kad bismo tamo našu političko-kulturnu tu matricu i mentalitet sveli na to, mi bismo pojednostavljali stvari. Kako su došli naprednjaci na vlast 2012. Kao koalicija koja zagovara interese društvenih gubitnika, luzera, što bi se reklo. I šta su obećali? Smanjivanje nejednakosti, smanjivanje preekstenzivno razvijene državne administracije, agencija, radikalni raskid sa političkom sistemskom korupcijom. Sve ono što je narod želeo da čuje. Šta imate od toga posle 12 godina i šta se desilo sa onim što je u svesti običnih ljudi bila, pa i u mojoj, mi smo svi obični građani, revolucionarno, hapšenje Miškovića. Kako se to završilo? Time da ćemo mu dati nadognaditi neke troškove koje je imao u tome izgubljene poslove, naravno izgubljene sporove u spoljnim ekonomskim arbitražama koje se opet plaćaju iz budžeta, iz našeg džepa. Tako da sada imate neku vrstu, videli smo i jedne i druge i treće, hajde da gledamo kako ćemo iz ovoga da izađemo, jer nikoga od njih, u njih nemamo poverenja. S druge strane, odakle onda te izjave živimo u zlatnom dobu? Ekonomski smo tigar. Kome je to onda namenjeno? Pa evo, profesor je govorio o političkoj eliti, o tehnologiji vlasti. Pa to svi, pa evo vam, ne radi to samo naša vlast, to rade sve vlasti u svetu. Pa evo, koja obećanja je imao Macron, pa opet pripisuju da ništa nije ispunio. Pa evo ova Liz Truss koja je sada u Engleskoj je pala za ne znam koliko, da li 40 dana je bila na vlasti. A čini se da nisu dobra, nekako poređenje u odnosu na nas. Ona je također obećavala prosperitet. Jeste i pala za 45 dana. Pa da. Ali sve vlasti se time služe. To je samo problem koliko narod u to veruje. S jedne strane je problem koliko narod veruje, a s druge strane je koji izbor vi imate. Kako vi komentarišete to što, na primjer, predsjednik kaže čeka na zima koja će biti i gora nego 90. Koja je to poruka i kako treba da je primimo? Vidite, imate tu poruku, ali istovremeno imate poruku da imamo svega. I da ćemo mi sve to preživeti. Pa to je, ne bih ja pogotovo, ja ne želim da komentarišem političke relacije i političke odnose uopšte, zato što
sam ja politiku ostavila po strani u tom smislu, jer gledam samo ovaj ekonomski deo, koliko god je to moguće, jer naravno da su isprepletani i da ekonomija zavisi i od politike. To vam je tehnologija vlasti. I vi sad treba da uđete u strukturu jedne ličnosti, odnosno vladanja njegovog, kako, na koji način on postiže efekte. Očigledno je da je procenjeno da li tim ili ko već vodi računa o predsednikovom iz okruženja njegovog, o njegovim nastupima i o tome kakve efekte proizvode ti nastupi, jer to je sasvim jasno da se o tome vodi računa, da su procenili da je to toplo-hladno dobro, jer toga ima i u životu. Je li ima da je nešto dobro? Ima. Je li ima da je nešto loše? Ima. Je li ima optimizma kad se kaže, je li ima, steknete poverenje kad kažete, ma ništa, ne brinite, jeste teško, ali mi ćemo sve preživjeti. Je li se vi malo uplašite za budućnost kad vam se kaže, ovo ok, ali sledeće što će biti? Naravno. Dakle, to su sve te, s jedne strane, tehnologija, mehanizmi vladanja. Tu, mislim da se svi ti nastupi, bez obzira na to što povremeno imaju i spontani karakter, ipak se pažljivo koncipiraju na koji način se to reflektuje i pre svega kako utiče na građane koji se u tom smislu stalno posmatruju kao birači. I onda to dovodi do različitih atmosfera ili evo, palo mi je na pamet sad, jedan lekar je na Twitteru nedavno napisao da ne može više da živi sa platom od 150.000 dinara i na neki način je bio izložen i porazi. Taj lekar se sigurno šalio. U kom smislu? Ne znam ko je. Pa nije se šalio. Zašto se šalio? Pristojan život je ta plata. Prvo da vam kažem Twitter. Pitanje je koji su tačni profili, čiji su profili, kako su. Drugo, njegov način života. Treće, imate lekara i lekara koji žive i ovako i onako. Ali mislim, možda saslušali do kraja. Znam znači, koji vole da uzimaju van te plate od 150.000. Nije pitanje u lekaru. Pitanje je u tim reakcijama. Kako te, bre, nije sramota da kažeš da ti je 150.000 malo? Pa to vam je Twitter. Ako se izložite tako na tacni, izvolite, pa onda otrpite sve to. Ja Twitter uopšte ne uzimam kao relevantnu društvenu mrežu koja će vam pružiti neku sliku, jer tu imate svega i svačega. Da, ali kažem, između ostalog, tu ljudi kažu kako ti... Istraživanja. A istraživanja govore ovo. Pazite, imate dve stvari. Ne možemo sad istraživanja. Strategija sluđivanja i strategija podela. Ok, ali ne možemo sad o tome da pričamo, zato što smo došli do te plate od 150.000 koja je bila nekim ljudima sporna. A evo što kaže naša anketa, koliko je novca dovoljno mesečno za pristojan život? Sve zavisi gde žive. Ako žive u gradu, treba 100.000. Ako žive u selu, ne treba ništa. Treba ti 150.000 i to da njih dvoje radi u porodici. To ti je pomnoži sa dva i to ti je to. 1.000 evra, tako da kažem. To je ono najnormalnije da imaju za osnovne potrebe. 30.000, tako ono, po članu da normalno je. Mislim, ako deci idu u školu i... školu i treba toliko. Pa 100.000. Ne može bez 100.000 da prođe. Ja imam četvoročlanu porodicu. Tako, vidite, mučim se, radim i da bi potkrpio sve. Pa minimum jedno 150.000 i to skromno da se živi. Više za 1.000 dinara ništa ne možete kupiti. 140 dinara je litar dugotrajnog mleka. 110 dinara je kilogram šećera. 120 dinara je kilogram krompira sirotinske hrane. Ima ljudi koji žive od poljoprivredne penzije sa 12.000, ali kako žive? Da platim, sigurno je 1.500 evra. Previše smo skupi u svemu. Previše hrana skupa, skupa higijena, sredstva za higijenu i sve ostalo vuče. A mi smo siromašan narod, mnogo. Koja bi bila neka prva reakcija na anketu? Mislim da je ovo potvrdilo ono čemu smo govorili. I ovo što sam isto rekao, strategija vladanja ovakvim situacijama je prvo razluđivanja toplo-hladno, a drugo podele ljudi i stigmatizovanje izdvajanja samo oni koji su u krajnje teškom siromaštvu,
Tako da taj prostor solidarnosti prema njima i davanju prema njima smanjite za sve one druge grupe koje su isto tako u manje ili više nevoljnoj poziciji. I ima jedna stvar na kojoj se ne bi složio sa Radojkom, to je, ajde, nećemo o politici, hoćemo o ekonomiji. Pa politika režira ekonomske strategije, poreske politike, radno i socijalno zakonodavstvo. Ona odlučujuće utiče na to. Pogledajte recimo činjenicu da su posljednje tri decenije, kako kažu istraživači, svet postao tri puta bogatiji, a da se pozicija radništva i srednjih slojeva nimalo nije popravila. 8 ekstra bogatih ljudi ima kao polovina čovečanstva. Možemo ime, kako se zove, ima neki 2,5-3 hiljade milijardera u svetu. Ako to okrenite na Srbiju, vi ćete naći slične obrasce. Hoćemo i pred krajem emisije ćemo o tome da govorimo, ali me sad interesuje šta vi kažete koliko je potrebno četvoročlanoj porodici mesečno danas. Pa ja sam vam rekao, pominjući ovo istraživanje plate za život koje je u čitavom našem regionu, koje je van Unije napravljeno, oni su došli, to je bilo pre 6 meseci pre ove krize, do cifre od 114.000 dinara u našem novcu, znači nešto manje od 1.000 evra za tročlanu porodicu. Pri čemu, kad uzmemo i razgovarajte s ljudima, gledajte ankete, istraživanja, kad u to uključite neku minimalnu kulturnu potrošnju koja vas čini još uvek pristojnim i relativno zadovoljnim, neku vrstu amortizera da ne morate da prelazite na najjeftiniju, istrenu i na dosta nekvalitetnu robu. I zadržavate pravo da negde i otputujete. Ono što kažu u anketama 10 dana plaćenog odmora van mesta stanovanja. Onda je to 114. To više nije ispod 2000 evra. Da. Koliko ljudi, koliko porodica ima 2000 evra? Ozbiljan socijalni problem i politički problem koji se može rešiti kratkoročno u korist nekih ljudi. Postoji gotovo saglasnost među našim ekonomistima. Podignite neoporezivu deo plata na, recimo, makar ovu minimalnu sadašnju ili još pre čak do nivoa medijalne plate. To je jedna plata koja se najčešće prima, ispod koje prima polovina stanovništva. To je 57.800 dinara. I uvećajte ovim ostalima porez od tih 10 do recimo 15 ili 20%. Ne preterujte. Šta to znači praktično? To znači da bi ovi dobili nekoliko hiljada, ako to poslodavci isplaćuju, izdvojite to pri obrok i regres i opet ih dajte, to je opet nekoliko hiljada, i uvedite dečije dodatke za sve, od tajkuna do klošera, svi imaju decu, to je efikasan oblik, nekad je to bila značajna cifra u prihodima ljudi i istovremeno to neće pogoditi više od 5 do 7% najbogatijih. Uzmite da recimo da imate 150.000. To je progresivno oprezivanje, 150, da. Govorite, da. Uzmite 150.000 dinara da imate platu. Vi ste plaćali 10%, to je bilo 15.000. Sad ako ne plaćate na 50 ili 60, sa 15% vi ćete ostati na isto. Izgubit će samo oni koji imaju dvostruke i trostruke prihode i više. To bi popravilo trenutno poziciju nekog broja ljudi. To ova vlast ne radi. Daleko je politički instrumentalizovano, uspešnije, 2000 gospodinu, 3000 gospođi, ovoliko evra ovoj ili onoj grupi. I to targetirate pred izbore velike biračke grupe. Ne možemo da prvo, ne govorimo o Radojku Kukuriću. Prvo, profesore, da vam kažem, ja ne želim da se bavim politikom. Dakle, ja ne želim politički da se profilišem. Kako mislite da živite, da se ne bavite to je, politikom? Mogu, evo vidite da mogu. Ja sam veoma svesna toga šta politika i kako učestvuje politika u ekonomiji. Dakle, to znamo, ali ja lično ne želim da se time ni na koji način bavim. Pa to vam ekonomska teorija pokazuje. Svejedno i teorija i... Pogledajte Piketty, on piše u Kapitalu i ideologiji. Daleko bismo otišli. Ponovo smo otišli daleko. Ajde da se vratimo na ono što je tema. Ja ću sad potpuno... I da mogu da se promene na ovaj način. Samo da vam kažem. Nećemo samo da mračimo, da govorimo kako teško živimo. Da vidimo. Pitali ste oko ankete za život. Da. Mislim da su ljudi veoma realno ocenili. To vam je stvarno slika života.
E sad, naravno, kod nas su se dogodile takve promene i takvo raslojavanje da vi teško možete sada da izvučete jednu prosečnu porodicu, jednu prosečnu sliku koliko kome treba, jer su potrebe veoma različite. Da li imate decu, nemate, kog su uzrasta, da li su na školovanju, koja vrsta škole je, koje navike životne imate, jer prilično su se promene dogodile prošle godine. Da li ste devizni penzioner, da li imate doznake iz inostranstva, da li prodajete neku imovinu, i uopšte informaciono doba, IT tehnologije i sve ostalo. Znate kako onda možemo da pričamo? Možemo da pričamo koliko je dovoljno po osobi, koliko meni treba mesečno. Mislim da je gospođa rekla da je 30.000 po osobi je neophodno mesečno za život i mislim da je to negde neka... To je ta plata za život ili prihodi za život. 300 evra za jednu osobu, dakle, a koliko članova porodice puta toliko. Znači, 1200 bi bio neki minimum, jel? Bio bi minimum. Opet sve zavisi. Da li imate svoju kuću, da li plaćate stan, da li ste podstanar, da li imate okućnicu, da li imate poljoprivredne proizvode koje dobijate, jer kod nas je dosta ljudi ima okućnice različite ili ima rođake na selu i to je glavni kanal snabdevanja već decenijama. Ili vrši neku naturalnu razmenu. Situacije su trajne različite. Tako je, zaista toliko su različite mogućnosti kako ljudi, kakva je situacija kod koga individualno, da je teško reći da evo toliko je prosečnoj porodici potrebno. Da. Ajde se vratim na ono što bi nekako i dalje bilo građanima interesantno i blisko. Često se čuje, nismo uveli sankcije Rusiji, a plaćamo skuplje gorivo nego zemlje regiona. Ili smo tu negde. Možete li vi da nam objasnite? Ma, slušajte, kako, tu je... Šta se tu ja dešava? Ja mislim da to pre svega nije tačno. Evo zašto. Pa da plaćamo skuplje nego ostale zemlje regiona. Zato što je cena goriva je dramatično poremećena ovom energetskom krizom. Čak i tamo u zemljama, ja dosta putujem po Evropi pogotovo, mada idem i van Evrope, upravo sam u nekoliko meseci od marta do juna provela u zapadnoj Evropi, svuda je cena od 1 evra skočila na 2 evra, prosečna cena goriva. Druga stvar, i u tim zemljama, i kod nas, to je prilično ujednačeno da akcize i ovo što se daje državi, kompanije, proizvođači nafte, odnosno benzina, naftnih derivata, što daju, to je prilično ujednačeno i to je najveći deo u ceni. Vi, na primjer, u litri benzina imate između 47 i 52% da uzima država kroz razne akcize i poreze. Ovo ostalo... Sve vas razumemo, ali onda se neko pita, ali svuda, ali oni su uveli sankcije Rusije, a mi nismo. Tako ću vam reći. Ali slušajte, ne možete vi, sad ako govorimo o tržištu i da tržišne cene, zamislite vi situaciju u kojoj mi sada plaćamo 1 euro benzin. Pa šta mislite, šta će uraditi susedne države? Pa svi će doći ovde da toče benzin. Pa jel naši trče u Bosnu kad je tamo za 20 centi razlike? Znači, vi morate da vodite računa o to u kakvom ste okruženju. Ako vi držite nisku cenu, pa svi će dotrčati. Pa Makedonci su dolazili u Lidl, u Vranje. To su, mi smo... Sećamo se, da. Sećate se, to su turističke ture bile zato što im je bila jeftinija roba da kupe u Lidlu. A zamislite da na granici imate benzinsku pumpu, njima 2 evra litar, a nama 1. Pa mislim, tu količinu benzina ne bi mogo niko da proizvede uprkos dobrim odnosima sa Rusima. Dakle, morate da vodite računa o tome šta se dešava i u kakvom ste okruženju. Drugo, ovo pitanje je po kojoj ceni nabavljate naftu, bez obzira na te, jer mi naftu nabavljamo ovim jadranskim vodovodom, to što je naftovodom, što je i nastao kao problem. I u tome je samo 20% ruska nafta, 16 do 20%. Ostalo je iračka nafta. Mi je prerađujemo u našim ovim, ali mi najmanje prerađujemo rusku naftu.
Uglavnom je to iračka, azerbejdžanska nafta i imamo nešto malo iz naših izvora koji se ovde koriste u Srbiji. Da, to je, sada je to svedeno negde na 20%, ranije je bilo više, ali to nisu neiscrpni izvori i to se je već dosta iskoristilo. Dakle, to ne znači nam mnogo prijateljstvo. Mi zapravo naftu nabavljamo onako kako je nabavljaju i drugi. I plus, ako i taj delić može da omogući nižu cenu, mi bismo bili izloženi ovim tržišnim okolnostima gde ne bi moglo da se toliko nafte plasira. U povoljnijim uslovima, nešto na tržištu. Nije to tako nije je, jedinstvena tako je, stvar. Tako da nema. Što to ja znači mislim... da smo se opet vratili na politiku. Ne možemo pobeći od nje. Ne, ja samo tako ne želim time da se dobro, bavim. Dobro, pomenuli smo još samo bih htjela, pošto smo negde krenuli od te prosečne porodice, pa smo se dotakli samo najsiromašnijih sloja ljudi i profesor se na trenutak dotakao i tog raslojavanja. Imate li utisak da to socijalno raslojavanje danas izraženije nego nekad ranije. Kako ne? Pa slušajte. Pa... Odakle? Ali vidite, prvo, svaka kriza dovodi do socijalnog raslojavanja. Svaka kriza. Nama je kriza 90-ih godina donela dramatično raslojavanje. Pa smo onda imali krizu, ajde sad da pređemo na globalni nivo, 2008. godine, koja je stvorila novi sloj siromašnih ljudi. Pa sada je došla ova kriza koja je povezana sa ratom, COVID kriza, koja je također donela novi sloj. Dakle, svaka kriza i uopšte tokom razvoja se dešava, ali čak i ako gledate globalno, Branko Milanović je jedan od naših najvećih, najznačajnijih sociologa koji posmatra upravo ta kretanja u oblasti socijalne nejednakosti i on sam skoro je objavio jednu veliku knjigu zasnovanu baš i na istraživanjima, veliku analizu, gde upravo to pokazuje da je čitav svet sada u takvom strašnom procesu raslojavanja, da milioni ljudi tonu u siromaštvo, dok elita, profesor je pomenuo 20-ak najbogatijih ljudi, bukvalno poseduju, ne znam, 70% bogatstava raspolažu imovinom čitavog sveta. Dakle, to je, i sad kad to prenesete na male zemlje, kao što je Srbija, to dobije još dramatičniji oblik, zato što je to se pretvori u borbu za golo preživljavanje. I ko su, čujemo, znači u krizama dobijamo nove bogataše, ko su danas ti novi bogataši? Mogu da kažem prvo nešto što će paradoksalno zvučati na stvoreni utisak da sam ja tvrdo okrenut ka politici i antisistemskoj kritici. Pazite, desilo se nešto paradoksalno u Srbiji. U Srbiji za vreme pandemije nisu porasle nejednakosti i siromaštvo. Uspeli smo da ih održimo na istom nivou, zato što je došlo do preraspodele kroz ova davanja, ne sistemska, nego usmerena na određene grupe. I na ovo što svi sada pokušavaju, držeći se vlasti, da, recimo, smanje te efekte krize koje su nepodnošljivi za stanovništvo, jer stanovništvo posle izvesnog vremena reaguje na to svuda. To je uspešno da se napravljeno. Pazite, ako ću da budem pošten do kraja i držim se činjenica, ja ću reći da je ovaj režim nakon 2012. 2014. kad je promenio dotadašnju politiku od 2014. uspeo da uveća zaposlenost, ali ranjivu nekvalitetnu zaposlenost koja, što otprilike znači, da u Srbiji danas za nekih 500.000 zaposlenih, što je recimo četvrtina legalno zaposlenih, van poljoprivrede, van preduzetnika, novac koji ne zarađuje, ih ne izlači iz zone siromaštva. Vi danas možete da radite, a da ostanete siromašni. Znači, neka ste bili nezaposleni, neka ste bili u neformalnom, široko razvijenom sektoru, sada vam je to omogućeno. Omogućeno vam je da kao freelancer na platformama zaradite i ozbiljniji novac, ali stabilnost vašeg radnog mesta je nikakva,
a s druge strane i prihodi ovog velikog broja ljudi jesu ti. I da vas malo zabavim, ja već drugu godinu predavanja prva počinjem sa pitanjem studentima kako vide sebe za 10 godina, gde i od čega žive i da li su ispunjene neke društvene pretpostavke za sreću. Pazite, čovjek je sretan kad radi posao koji voli i od njega može pristojno da živi. Koliko ljudi nema ni jedno, dve ili nema obe stvari? Drugo, da živite u bezbednoj, radnoj i životnoj sredini koja nije izložena preterano ekološkim rizicima, podsjetiti se da Beograd, da kad god malo dođe do ovih problema, jedan od najzagađenijih gradova u svetu, bezbedna radna sredina podrazumeva da vam niko od šefova i poslodavaca, na sreću to nije slučaj nas troje, ne gužva karakter. Da možete da budete solidarni i da recimo živite u svetu u kome niste uniženi neophodnošću da korumpirate i budete korumpirani. I šta kažu vaši studenti? Imaju li idealizam? Da, kažu, vidite sebe u inostranstvu. To mnogo govori bolje o stanju nacije i o siromaštvu i nejednakosti nego kad samo govorimo o ovim najsiromašnijima, da im treba posvetiti pažnju. Ali solidarnost nije povremena milostinja. To je smokvin list za ono što rade najbogatiji. Solidarnost je kad vi promenite ove elemente politike koje vam onda u ekonomskim i socijalnim strategijama smanjete nejednakosti ili makar siromaštvo. Može da, recimo, raste nejednakost, ali da nema više siromašnih, pa da to možete da opravdate. Ali jedno i drugo malo teže. Šta kažu studenti? Znate šta je interesantno? Što govori isto o mentalitetu i o stanju apatije u kome smo. Prvo misle da sam lud, što ih uopšte tako nešto pita. Pitati nekog gde vidi sebe za 10 godina i kako živi, onda duboko razmišljaju, prosto ne očekuju tu, malo su zbunjenosti, a to stvori neku vrstu pažnje. Znate, svaka generacija mora napraviti inventar situacije koje dočekuje. Velika stvar je, recimo, međugeneracijska nepravda. Mladi najteže žive, najmanje imaju sigurne poslove, put ka promociji kroz obrazovanje visoko za mnoge je zatvoren za kvalitetno obrazovanje i pristup informacijama. A s treće strane, kad pogledate kakav im budžet, dugove i klimatsku situaciju ostavljate, onda je ta nepravda jako velika. Naravno, i prema ženama, i prema starijim osobama, za koje se isto tako kaže. I šta vam kažu, gde vide sebe za 10 godina? Pa da vam kažem, politikologija kao i ekonomija kod nas, pravo, nisu fakulteti iz koga se odlazi u inostranstvo da se rade poslovi za koje ste se školovali. Tako da, za razliku od tehničkih fakulteta, da imate odgovor, nisam ovde, imate malo ove šarene ove odgovore, ali svi očekuju da budu neka vrsta elite i da rade poslove za koje su se kvalifikovali i da to uživaju autonomiju. I osnovni je problem da, recimo, intelektualci, visoko obrazovani, novinari, slične profesije ili advokati shvate da, ako ne posjeduju televiziju, da su izvršioci radova, da rade za neku platu i za tu platu da treba da izbore nekakve osnovne životne uslove. Problem će se u Srbiji rešiti, meni kao politikologu i sindikalisti. Onoga trenutka kada oni koji dobro žive, a rade sa integritetom, nisu u zoni korupcije, shvate da moraju biti malo socijalno osjetljiviji i nešto i platiti za više solidarnosti, a ovi najsiromašniji koji su često kulturno konzervativni, shvate da to ne može bez, recimo, prihvatanja nekog seta vrednosti i puta o kome ste vi govorili. Dok god to drži vlast razdvojena. Ali, Boga mi, to će potrejati. Ako su to uslovi, to će potrejati. Pa čega? Pa zato što je ovo najteže. Decenijama odanje u krugu i promašaju prilika. Zašto? Nije to slučajno. Mi kao građani imamo neku doprinost i krivicu to. Znate u čemu? Zato što volimo, svi imamo jednu knjižicu od pre par godina, zvali se indikativno Srbija traži vođu. Ko ne želi politički da postane punoletan, on uvek traži vođu koji je zaslužen, a koga ćemo onda srubiti kad opadne sa vlasti.
I onda bi ja zapravo trebalo nekog vođu da pitam, a ne vas, šta nas očekuje da u narednim vođu, mesecima. Pa da ga preslišate. I šta bi bio neki vaš savjet za ono što je negde osnovna tema emisije, to su poskupljenja i naše snalaženje u svem ovome. Ma nema tu savjeta. Ja vidim, ja ne znam kako se, vidim da ljudi čak savjetuju šta da se štedi, kako da se štedi, kako se, ne znam kako se ljudi usuđuju da daju savete te vrste. Znate, ipak je to odgovornost, ipak vi treba da imate neku kvalifikaciju da to radite, neko odobrenje, mnogo ljudi sluša i gleda. Situacija je veoma složena, to se slažemo, delikatna je, ona će trajati, to nam je što nam je, svako mora sebi da napravi prioritete, ako govorimo o ličnom planu, da napravi, da dobro izbalansira šta je njemu najbolja opcija na ovom materijalnom i socijalnom planu i prosto da se ponaša u skladu sa tim. Ali okolnosti nam trenutno uopšte ne idu na ruku i pred nama se zaista nalazi jedan veoma izazovan period, što bi rekli Englezi, da ne kažemo težak, gde je osnovna nesigurnost dolazi pre svega zbog ovog rata u Ukrajini, jer od toga dosta zavisi u kom pravcu će ići i kako će se okončati i kada će se okončati, što je jako važno. To je jedna stvar na tom geopolitičkom planu, a na ovom materijalnom planu koji proizlazi iz toga, to su skupi energenti, skupa hrana, inflacija i sve što je u vezi sa tim, to je period u kojem ćemo mi sigurno ostati godinu, dve, jer inflacija nikad ne dolazi samo da vam se javi, da mahne, evo tu sam, pa ću se vratiti kasnije, nego ona dođe da ostane, što znači da ćemo mi još izvesno vreme prisustvovati ovakvom dramatičnom stanju u pogledu skupih namirnica i visokih cena. Ja vam se najlepše zahvaljujem na ovom razgovoru. Gosti Života u ringu bili su Radojka Nikolić i Zoran Stojiljković. Ostaje da verujemo da nećemo jesti ponovo embargo kolače, da ćemo izbeći restrikcije struje, da ćemo imati grejanje, kao i da će poskupljenja u nekom trenutku da se zaustave. Možda ova kriza bude trajala kraće nego ostale, a možda i ne. Na nama je da verujemo da ćemo svi zajedno jednom konačno pristojno živeti. Prijatno.